Sada već tradicionalno učenici srednje škole Novi Bečej smera dizajn odeće predstavit će svoje završne radove u galeriji i dvorištu Narodne biblioteke opštine Novi Bečej. Agnes Đukićin, direktorica ove ustanove, ponosna je na 10 godina uspešne saradnje sa srednjom školom i njenim profesorima. 10. put će učenice srednje škole smera dizajn da prikažu svoje završne radove. Gore u našoj galeriji ćemo imati jednu malu izložbu njihovih radova, a njihovih crteža, a kostime ćete imati prilike da vidite sutra u 18 časova ovde u našoj avliji. Znači, bit će ovde jedna lepa modna revija, jedan fini pult gde će mlade manekenke, naše najlepše učenice, naša divna deca prošetati svoje radove. I mi se svake godine jako radujemo ovom dešavanju, jer ono svedoči o izuzetno dobroj saradnji između srednje škole i naše Narodne biblioteke. Znači, da ne misli neko samo da je ovo jedan od segmenata naše lepe saradnje. I ja se zahvaljujem dragoj koleginici Maji Šolaji, što stvarno evo istrajavamo već godinama na ovom putu i nadam se da će ta zaradnja još dugo trajati.